Draga braći i sestre, pomože Bog. Zahvaljujući vama i vašim pitanjima, snimamo još jednu emisiju u kojoj gospodin Ilija Petrović odgovara vaša pitanja. Gospodin Petrović, pomažem Bog i dobrodošli. Bog vam pomogao, hvala na pozivu. Sa 5 godina sam imao operaciju papiloma na glasnim žicama. Posle toga sam imao još 2 operacije i zadnju u 7. godini. Sada imam promukao glas i neće to da se popravi. I dalje nema nekih boljih rezultata, pa bih volao da kažete vaše mišljenje o tome da li je moguće da se vrati normalan glas. Pa može se vrati glas, ali to što je višom operacije, smatram da je bilo loše, da je tako povređen, mora da koriguje navike, znači nema on genetsko neki genetski poremećaj, pa on ima problem sa glasnim žicama, nego je posledica nezdravog života još kad je mali bio, sa čime decu kljukaju od malih nogu, to je strašno, tako da treba da pređe na biljnu ishranu. Postoji jedan jako dobar napitak za čišćenje grla, disanih organa, kad kažem disanih organa, mislim na pluća, ne mislim na nos. Jedan napitak zove se raketno gorivo. To sam naučio kad sam bio u Americi na jednom seminaru o zdravom životu i čišćenju organizma. Raketno gorivo se pravi tako što se uzme litar vruće vode, stavi se u blender, litar vruće vode, ubaci se 6 do 8 velikih češnjeva belog luka, četvrtina crnog luka, 1 cm đumbira, četvrtina čajne kašičice ljute aleve paprike, 2 isceđena limuna i 1 supena kašika meda. Znači, i litar vruće vode. To se izmiksa u blenderu. I to se pijucka kao rakija. To je ljut, to je jako... I to očisti i grlo, i disen, i pluća, tako da... A samo da kažete, da li deca mogu to ili od koje uzdost može to? Može to da se pije, mogu, znači, ne mogu da piju deca od 3 godine, naravno, ali on je odrastao čovek. Da, da, tako, 15, kaže. 15 godina on to može da pije bez problema. Tako da, to je najbolje, ali ključ je da se koriguju navike, da se primeni program čišćenja organizma, može da pogleda na sajtu zakonizdravlja.com knjigu koja se zove Čudo izlečenja, tu ima opisan ceo program, možda se javi na moj mail pa da mu ja pošljem program, ali ima sve na sajtu, i da pije ovo raketno gorivo jednodnevno i problem se rešava. Koje vrste anđela postoje? Koji su njihovi zadaci? Zanima me da li Sotona i dalje ima lik anđela, da li može negde da se gleda i čita o anđelima? O anđelima možete čita u Bibliji, znači postoje razne vrste anđela, u stvari kao razna hijerarhija, kao u vojsci. Postoje anđeli, u Bibliji su opisani anđeli heruvimi, serafimi, znači postoje određene grupe anđela koji su kao u armiji, imaju određene funkcije. Nemamo neki detaljan opis njihov, ali oni su u službi Božjoj, rade Božje delo, njihov predvodnik ili arhijanđel je Isus Hristos, tako da u Bibliji imamo opis njihova, ali ne treba mi njima da se bavimo, treba se bavimo sobom, da se bavimo Božjim zakonom, a da će Bog da nas štiti direktno On, da li će nas štiti svojim svetim duhom ili će preko anđela nas štiti, to je tehničko pitanje. Tako da treba se bavimo Božjim zakonom i da živimo ispravno pred Bogom. Da li prirodna medicina koju vi promovišete i koju propagirate može da izleči najteži oblik raka? Glavna izreka medicine, ozbiljne medicine, jeste da ne postoje neizlečive bolesti, da postoje samo neizlečivi ljudi, i na sajtu Instituta za prirodnu medicinu i na sajtu zakonizdravlja.com ima puno iskustva izlečenih ljudi od raka. Naravno, kad čovjek dođe u jedno teško stanje, kada pokušava na neki drugi način da se leči, ide u Barcelonu na operaciju, tamo, ovamo, troše se ogromne pare, i kad se skroz upropasti i kad dođe jedno teško stanje, nekada je teško vratiti ga i iščupati ga, razumeš? Ali ljudi koji se razbole i krenu da čiste svoj organizam, zdravo žive, rak se pobeđuje, mislim, rak se pobeđuje kao prehlada, bukvalno, ako čovjek krene da koriguje navike i da čisti organizam, ali ljudi su toliko isprepadani kad čuju dijagnozu rak, to je za njih jednako smrt. Jer ima malo ljudi koji su ozdravili i koji su izlečili od raka, koji su lečeni tehnikama konvencionalne medicine. I zato ljudi imaju jedno loše iskustvo da oni koji su oboleli od raka su završeni na groblju.
i oni nisu upoznati sa ljudima koji su korigovali navike. Oni ne znaju da je Otto Warburg, doktor Otto Warburg 1931. godine dobio Nobelovu nagradu za otkriće šta je uzrok raka, a to je zakiseljavanje organizma. A time se niko ne bavi, jer to nije deo te mainstream medicine koju promoviše Svetska zdravstvena organizacija. Tako da, ako čovjek nije baš u nekoj terminalnoj fazi da se raspada, može da pogleda iskustvo doktorke Lauren Day, koja je bila u jako teškom stanju, ima Kako sam pobedila rak i njena knjiga i video, ima na sajtu zakonizdraja.com. Ja znam ženu koja je imala rak dojke, koja isto bila u jako teškom stanju, seća se kad sam s njom pričao preko telefona, ona je jedva govorila, ona je ležala u krevetu, jedva je govorila. Ona nije mogla da gleda. Ona je slušala moje gostovanje na jednoj televiziji u Kragujevcu, gde sam ja pričao o tome da ne postoje neizlečive bolesti. I ona je slušala i zvala muža. I rekla, zovi ovog čoveka. Ja sam preko telefona rekao ovom njenom mužu šta da uradi, da koriguje navike, da očisti organizam. I ona je posle mesec dana me zvala, to je bio potpuno drugi glas, žena se. I posle sam s njom snimio video, ima na internetu intervju sa tom ženom, ima na internetu Kako sam pobedila rak, intervju sa njom, tako da rak sigurno može da se pobedi. Ne postoji neizlečiva bolest. Kako je vaše mišljenje o zelenašima, o ljudima koji daju novac pod kavom? Pa po Bibliji je zabranjeno da svom bratu daješ novac na kamatu. To je zabranjeno po Bibliji. U Bibliji piše da ne smeš svom bratu i pripadniku tvog naroda, koji je Boži narod, njima ne smeš da daješ na kamatu. A neprijateljima, koji neprijateljima možeš da daješ na kamatu. Jer ti si s neprijateljima samo privremeno u miru. Neprijatelji neće da te unište zato što trenutno te Bog štiti i dok si ti sa Bogom, oni ti ništa ne mogu. Njima možeš da daješ na kamatu. Tako piše u Bibliji. Ali svom bratu, pripadniku Božeg naroda, ne smeš da daješ na kamatu. Pa dobro, sad, kako je to u ovom vremenu? Mi ne živimo u teokratskoj državi. Tako je, znači. Mi ne živimo, mi sad kažemo, mislim, ko je danas Srbin? Prvo, ljudi ne znaju šta znači Srbin. Srbin znači onaj koji je Semit. Jer postoje istorijski narodi i postoje veštački narodi. Istorijski narodi su narodi koji su dobili ime po nekom svom znamenitom pretku. Znači, mi smo Srbi dobili ime po našem znamenitom pretku, pretku koji se zvao Sim, u Indiji su ga zvali Sarm, nego su nastali Sarmi ili Sarbi, znači koji je bio patrijarh, koji je bio naslednik Noja, duhovni naslednik, jedan najvećih junaka u istoriji. I mi smo po njemu dobili ime. Međutim, postoje narodi koji su dobili ime po, to su veštački narodi, koji su dobili imena po geografskoj odrednici, na primjer. Razumeš? Znači, zamisli da imaš sad narod, mi smo Šumadinci. Ili mi smo Vojvođani. Ti po geografskoj odrednici postaneš narod. To su veštačke nacije ili političke nacije. Istorijski narodi su oni koji imaju svoju istoriju, odnosno imaju poreklo od svog pretka. E sada, u Bibliji jasno piše da nije Semit, da nije Jevrejin, da nije Srbin, onaj koji je po telu Srbin, nego koji je po duhu. Danas ti imaš, ko je Srbin? Onaj ko se rodio u Srbiji. Pa mogao se rodio u avionu. Kakve veze ima gde se ko rodio? Razumeš? Zato ti u Božjoj državi imaš otvorene granice, u oba smera. Ko hoće da živi u toj državi, otvorena vrata, izvoli, možda živiš, ali zakoni su rigorozni za greh i za nemoral. Pa izvoli da imamo ko će da dođe. A granica otvorena da ide ko hoće. I onda ovi padavičari napuštaju državu. I sad ti, kad bismo mi rekli ko je Srbin, kako može da bude Srbin neko ko je budala, koji radi protiv sebe i protiv svoje države i protiv svog naroda? Kako ti znaš da ja radim protiv svoje države i svog naroda? Pa čitaj Boži zakon. Uzmi, čitaj Sveto pismo, šta su Boži zakoni koje je Bog dao. I koji god zapovest ti da uzmeš ljudima, evo sada krenemo Bože zapovesti da čitamo. Koju god zapovest ti da pročitaš ljudima se ne sviđa. A svi veliki Srbi. Ili ne znam, veliki Hrvati, ili veliki, razumeš, Makedonci, Crnogorci.
Mislim, a oni nemaju, oni ništa ne znaju o svojoj istoriji, ne znaju. I sad, ti imaš Boži narod. Znači, ljudi koji žive u teokratskoj državi i koji i poštuju Boži zakon. Danas u Srbiji, šta bi to bilo? Znači, evo, ne znam, imamo našeg brata Miloslava Samardžića, velikog junaka, koji objavlja knjige, filmove, i sad ti njemu da, ona, ti sad imaš neke pare koje ti trebaju, treba će ti, ne znam, za godinu dana, i ti njemu možeš, on treba, jel možda mi pozemiš? Trenutno ne možeš da mu pokloniš, ali tebi treba. Ali imaš sa strane u šteku, treba će ti za posao za godinu dana, ili za šest meseci. Ti njemu pozemiš, ali bez kamate. Pozemiš svom bratu, razumeš, bez kamate, daš mu pa će da vrati. Ali ako ti dođe tamo neki terorista koji pravi zaveru protiv tebe i ovo ono, može, prijatelju, evo ti pozemica, daj garanciju i provizija ovolik. Ne priča. A to je ono, ima jedno pitanje sad da preskočim. Kaže, zašto su u selu, u svakom selu je postao neki jevrin i svi su uzimali od njega pare? Pa ne, ima ta priča, to je istorijski događaj. I to ovaj poznati jedan srpski intelektualac koji je dosta zaslužan za mnogi stvari. On je ovaj govorio, Jaša Stomić. On je govorio, kaže, dođe, on je bio antisemita, nije volao Jevreje. Kaže, dođe Jevrin u selo i posle godinu dana svi seljaci njemu duguju pare. Da, to ajde ga proteramo, ajde ga ubijemo. Pa čekaj malo, čoveče. Pa valjda treba dođeš kod njega da naučiš kako se radi sa parama. Ajde da ga ubiješ. Znači, mi sad pričamo o higijeni, preventivi, o zdravom životu, ajde da ubijemo Branislava Peranovića, ko što su ga strpali u zatvor. Mesto čoveka koji spašava ljudske živote. Znači, pa ja ne znam na svetu, pazi, ja se bavim medicinom, tom prirodnom, starom medicinom. Ja sam bio u najboljim svetskim centrima za prirodnu medicinu, gde dolaze ljudi da se leče, ali ne da se leče, da on, nisu to klinike u ovom smislu, nego on dođe na seminar o zdravom životu. I on tamo uči da zdravo živi i sam sebe leči. Ja sam bio u najboljim svetskim centrima gde se ljudi leče od najtežih bolesti, tako što se uče da sami sebe leče. To se zovu lifestyle centri u Americi. Ja znam najbolje, ja sam bio u svim najboljim lifestyle centrima u Americi. Oni su najbolji na svetu. Ti u Evropi nemaš lifestyle centra. Ima ovo što su moji studenti otvorili. Po selima i tako dalje. Znaš ti to što je radio Branislav Peranović? Pa ovi u Americi su mala maca za njega. Taj je radio sa stotinama i stotinama ljudi. On je imao četiri kampa. Planirao je da otvori peti za žene. I bio u planu šesti da otvara. On je u jednom trenutku imao, on je hranio armiju ljudi, tih narkomana. On je jedno vreme imao dnevno troškove 1.500 evra, dnevno. Znaš ti kakav je to posao? I kod njega izlečenje 100%, ako se pacijent pridržava onoga što on kaže. 100% izlečenje. Pitaj ove u Drajzerovo i ove što se bave kao lečenje narkomana. Kod njih je izlečenje 0.6%. Miki malo. I ti najboljeg čoveka, doktora Branislava, najboljeg lekara na svetu, ja odgovorno tvrdim da niko na svetu nema veće rezultate od njega. Ja znam ko su najbolji svetski lekari. Doktor Max Gershon, koga od hoće može da, koga interesuje. Doktor Max Gershon, čuveni lekar. Doktor John Christopher, čuveni lekar. Doktor Richard Schultz, čuveni lekar. Ajde svi oni da se skupe, da vidimo ko od njih ima veće rezultate u spašavanju ljudskih života. Kao doktor Branislav Peranović. I doktor Branislav Peranović danas čami u zatvoru otac petero dece. Pa to je tragedija, to ja mislim da nebesa plaču na tom nepravdom. Ja razumem da su uhapsili Ratka Mladića i Radovana Karadžića, te sileđije, ti razbojnici, ali pola je slika današnjih pravosuđa, da takav jedan, ali njega su dosmalijski sudije, jer 2009. su dosmalije postavili svoje sudije i tužioce. Znaš šta, oni još danas još uvek jašu. To su ljudi, ti tu imaš, znaš kakih ljudi, krvoločnih i tako dalje. Za pare sve rade. I da ti uhapsiš Branislava Peranovića, najbolje čovjek, mesto da on bude ministar zdravlja, ali ne možeš ti u ovom svetu da neko ko je normalan, razumeš, mislim, ja imam lepo mišljenje od aktuelnom ministru zdravlja, ali on radi u svojim okvirima. I on radi koliko može. On je patriota. Mogu oni njega da pljuju ovi buzdovani koliko hoće.
Ali da ti, kako su dosmanlijski razbojnici uhapsili Branislava Peranića, ti sad to ne možeš tek lako da ispraviš. Kad bi neko pokušao da doktora Branislava Peranića samo pomisli da ga oslobodi, pa znaš šta bi blic skočio, B-92, brate. Pa to bi, brate, ja mislim da bi ovi NATO pakt odmah, razumeš, to bi na naslovnoj strani bilo, nepravda, razumeš, ne možeš, razumeš, a oni iz vedre i oblače, oni su tu, kao u Americi što imaš te watchdog societies, imaš društva, kerovi koji nadgledaju, watchdog, koji nadgledaju da li ima nešto pametno. Najpoznatiji watchdog society u Americi je ACLU. I to oni imaju ogromne budžete. I samo ako ima nešto pametno, možeš ti da budeš pametan u mišoj rupi. Ali da javno nešto progovoriš, ide da ti se krvi napije. E tako ti imaš watchdog societies. Te kerove koji nadgledaju, koji su čuvari demokratije, odnosno čuvari satanizma. I samo nešto pametno, ako malo iskrsne, ne znam, Mira Marković da se vrati u Srbiju ili njen sin, razumeš, jer Slobodan Milošević je zakucan kao najveći terorista. Odmah skaču ovi krvoloci, razumeš, ovi mediji, ovi, razumeš, da se krvi. I to je da, mislim, aj što mene pljuju, razumeš, ja nemam, mislim, to su miševi, razumeš, ja ih sažaljam, šta, oni se Boga ne boje i ljudi ne stide, oni ne znaju šta ih čeka, ja bih volao da se oni pokaju. I ti najbolje ljude hapsiš, tako su tokom istorije u ovoj polupanoj zapadnoj Evropi. I ošte, mislim, mi težimo ka zapadu. Oni su ubijali najbolje ljude, oni su ubijali Jevreje. Mesto da su ti neznabošci na zapadu, ti pagani, polupani, nepismeni, neuredni, prljavi, demonizovani. Da su učili od Jevreja. Jevreji su sve bili najbolji. U svim naukama, u svim disciplinama, u svim veštinama najbolji. Najbolji naučnici, najbolji lekari, najbolji ekonomisti. Pa turski sultan doveo Jevreje, brate, da mu vode ekonomiju. Ovo bi bila turska imperija, razumiješ, bila najjača ekonomski. To je najbolje stručnjake, brate. Ti sad Zvezda Partizan dovodi najbolje futbolere u skladu sa budžetom. Šta ga briga da li on iz Portorika ili iz Portugalije ili iz Španije ili iz obale Slonovače. Znači, najbolje ljude trebaš da forsiraš. Da, tu se ne slažem sa vama. Šta? Mislim da ima, vezano za Zvezdu i za Partizan. Šta? Mislim da ima mnogo futbolera u Srbiji, treba da uzimaju te mlade ljude, ne dovoze sa strane. To je moje mišljenje. Šta će njima oni trebati? Ali ti ne razumeš šta je pozadina. Ko je? Pozadina profesionalnog sporta je lova. Znači, on dovede igrača da ga preproda. Ma ima u Srbiji, znate koliko ima igrača? Pa ima u Srbiji puno igrača, ali ne može na njemu da se tako zaradi. Ovaj menadžer ima futbaler iz obale Slonovače, boli njega uvo za futbalere u Srbiji. Pa nije to lepo. Pa šta će onda... Ali to ti je demokratija. Ja bih ga proterao, kada ga boli uvo za... Ne možeš ti, ali ne možeš ti, brate, to ti je demokratija. Pa to su ti ko otkupljivači Višanja. Otkupljivač Višanja i Malina. Boli njega uvo, brate, za seljaka, nek crkne seljaka. A to ti je demokratija, prijatelju. I sad šta je tu fora? Ma čekajte, gospodine Petroviću, a ko ih pušta da to radi? Vidi, nama je nametnuta demokratija. Jedan razbojnički sistem obrazovanja. Gde je sve privatizovano. Privatno. I sada, svi ti privatnici, koji su jaki igrači, oni su povezani u neke organizacije, političke, tajne, ove, oni. Oni su povezani. I ti ako nisi u nekom timu, u nekoj organizaciji, u nekom tajnom društvu, u nekoj stranci, u nekom, kako oni zovu, ekonomski klub. To su, mislim, mi to možemo da pričamo, to su mafijaške organizacije, razumeš? I ti ako nisi u nekom od tih klubova, tajnih društava, ovo, ti ne možeš da se baviš biznisom na velik... Ti, na primer, evo ti sad, na primer, ti si otkupljivač Višanja. I ti otkupiš Višnje. I ti imaš u svojoj hladnjači, ne znam koliko tona Višanja. Ti ako nisi u nekom tajnom društvu, u nekom ekonomskom klubu, u nekoj političkoj stranci, u nekoj međunarodnoj organizaciji, ti nemaš to kome da prodaš, neće da ti otkupe. Ti dođeš, ti misliš da na zapadu postoje firme koje samo čekaju da im se donesu višnje. Eba to. To je sve povezano, to je sve politička ekonomija. Ti si otkupio višnje. Ti ako nisi u timu, nekom, ja tebi, ti meni, ne možeš da prodaš višnje. Znači, to je politička ekonomija. I sada, privatnici vode kola, imaš interesne grupe. Interesne, tako ti u fudbalu. Ne pita se u fudbalu trener fudbalske reprezentacije. On se ne pita. Pitaju se menadžeri koji imaju fudbalere. Menadžeri kontrolišu pare, oni vedre i oblače. I ti ako hoćeš da budeš trener, ne znam, reprezentacije Jugoslavije, Slavlju Muslim, i dobio otkaz. Dobio otkaz, Slavlju Muslim, Slavlju Muslim. Znači, prijatelju, on odveo na svetsko prvenstvo, ti nećeš da slušaš šta kažu menadžeri. Sad te pali.
Pa oni su pa da njega iskoristili. Pa nisu oni, pa ne, oni su njega postavili tu da on uvede reprezentaciju i da i sad kad izađu, kad ode... Pazite, on uvede svojim znanjem. Pa on i da uvede, ali on tu igraju igrači od ovog menadžera, od ovog... I sad je on tu, on je tu radio, igrao ovo, ono, ali nije bio dovoljno poslušan. Tako funkcioniše u svetu, brate, ti sad ne možeš ti te zakone da menjaš. E sad ljudi hoće misle da mi živimo u nekom svetu pravde. Pa nema pravde u ovom svetu, brate. Postoji interes, sebični, drčni interes. I sad ti imaš, evo, vraćam se posle na ovu priču o jevrejima i o fudbalerima. Ali sve ti je to ista priča, zato mora da se razume teologija. Onaj ko nije čitao sveto pismo, ko ne razume pozadinu, On ne može da razume ovu priču, on živi u nekoj bajci da mi živimo u nekom moralnom svetu. Ne, mi ne živimo u moralnom, mi živimo u svetu krokodila. I zato ljudi koji vode državu, oni su menadžeri koji tu pokušavaju da balansiraju među tim aždajama. Znaš šta ti je, ne znam, predsednik Srbije ili, evo, konkretno sad... On je lično rekao predsednik Srbije da ne može da se obračuna sa Zvezdom i sa Partizanom. Sa tim njihovim menadžerom. Pa nije to... A evo, to on kaže. Zašto? Pazi, ne može onda se obračunati sa Ramušom Haradinajem. Ne zato što on nema silu. Znači, brate, dva autobusa odavde iz Leskovca, odemo tamo, bam, bam. Ali oni imaju međunarodnu podršku. Ne može on s njima da se obračuna kad je to deo jednog sistema koji je međunarodno umrežen, bato. To su mnogo ozbiljne stvari. I zato ne treba biti deo tog sistema. I sad ovaj hoće da mu država... Da država nešto preduzme da cena višanja bude veća ili malina. Šta tu može država? Kad je to interes u pitanju. Tu je interes, spoljni faktor, ovi ovde otkupljivači, oni su isto između sebe povezani. Oni su povezani sa međunarodnim kupcima. I to je sve deo tima. I sad se pojedemo ja i ti, mi kupimo hladnjač, sad ćemo mi da otkupljamo višnje. Neće niko da nam kupi višnje, jer mi nismo u njenom timu. Kraj priče. Ti misliš da ćeš ti možeš da prodeš bato svoju robu na pijaci. I na internetu, i u svom maloj prodajnom objektu. A ti da kreneš da radiš trgovinu na veliko, da okrećeš stotine hiljada evra i milijone evra, e, to bato ne može. Onda moraš da platiš reket, ili da budeš deo tima, ili da budeš deo tajnog društva, ili ovo. To tako funkcioniše. I zato najbolje, brate, ti lepo dođeš na selo, nemaš velike prohteve, ne trebaju ti Nike patike, ne treba ti firmirana garderoba. Evo viš, ja sam kupio košulju tu u butiku u Leskovcu, platio sam je 3.500 dinara. Ova kravata na za 1.000 dinara. Kupio sam neke patike za 3.500 dinara. To mi traje večno. Večno. I živiš skromno. A ti ako hoćeš, ako misliš da će kvalitet života i sreća da ti zavisi od količine novca, onda si u problemu. Sreća zavisi od prijatelja, od slobodnog vremena, od iskrenih prijatelja. I zato mi pravimo ovaj program za dobre ljude, za ljude dobre volje. To je najveće bogatstvo jedne države. Dobri ljudi. Moral. A ljudi koji hoće materializam, oni su nemilosrni. Oni su nemilosrni. A ljudi koji su bez mozga, njima je uvek neko drugi kriv što su oni nesrećni. I sad dođe pametan čovjek u selo, Jevrin, njega treba ubiti. Zato što je on pametan. Zato što zna da radi ekonomiju, zna da radi biznis. Pa dođi, brate, kod njega da naučiš. Dođi da naučiš, ne da ga mrziš. To je ono što ja pričam ovim buzdovima, ovim sektašima iz goveđe opozicije. A opet i opozicije. Pa ne, ja samo kažem. To je ono što sam ja rekao, ovaj, spomen, razumeš? Umesto što pljuju predsednika Srbije, oni treba dođu kod njega i kažu, bato, aj organizuj neki seminar da nešto naučimo, da ne budemo buzdovani goveda ceo život. Aj napravi neki seminar, neće da bude javno, da se ne brukamo, ali aj evo, platit ćemo, bate, koliko to je, da ne budemo goveda. Umesto što pljuješ čoveka koji najviše radi, ti trebaš dođeš kod njega da naučiš od njega, brate, kako da radiš diplomatije, kako ovo, kako to funkcioniše, šta ovo, razumeš, da učiš od pametnog čoveka, ne da ga pljuješ. Ali ti kroz celu istoriju su pametni ljudi bili šikanirani. Pa pogledaj Slobodana Miloševića, ti si mlad momak, ne znam koliko se toga sećaš. Znaš kakav je, šta je on sve uradio za Srbiju? Kako su njega pljuvali? Kako su njega hitlerizovali? Pogledaj Draža Mihajlović, najveći junak 20. pa možda 20. veka. Ne znam, sad bi Miloslav Samardžić mogao da mi ispravi da li sam preterao. Ali najveći junak Drugog svetskog rata, definitivno, sigurno. Draža Mihajlović, koliko je taj ljudski života spasio? Koliko se taj čovjek žrtvovao? Kako su ga mučili. Njega nisu ubili metkom u čelo. Ima slika, to je Miloslav Samardžić objavio, ima na internetu.
Oni su njega sekirama iskasapili. To pričate za Dražu Mihajlovića. Za Dražu Mihajlovića. Najvećeg junaka, ti kroz celu istoriju od Avelja, kad je Kain ubio Avelja, ti kroz celu istoriju do danas imaš da ti satanisti, materialisti, teroristi, demonizovani ljudi. Oni pljuju, vređaju, satanizuju ljude koji su najkvalitetniji, najpametniji. I ubijaju ih, i hapse ih. Razumeš, evo kao Branislava Peranovića, kao Dražu Mihajlovića, kao Ratka Mladića, kao Slobodana Miloševića. Evo sada kako pljuju, kako, evo ti dijabolici, razumiš, pa pazi, nama gori kuća, oni, sve ti to isti obrazac, ali ljudi koji ne znaju za Boga, koji su prljavi, neuredni, lenji, nesposobni, kilavi, njima je neko drugi kriv što su oni takvi kakvi jesu i nesrećni. Njima je neko drugi kriv. Ali ti kad znaš kako sistem funkcioniše, onda shvatiš da trebaš da imaš veliki želudac ako hoćeš da uđeš u tu priču. To su pravila igre, bato. Ti ako ne znaš kako su pravila igre, onda ćeš da kukaš. I ćeš da igraš po pravilnoj igre koju je neko postavio. Evo ti pogled na svetskom prvenstvu u futbolu, nisu svirali čist penal za Srbiju, proti Švajcarske, pa ne znam, ovo, prijatelj, hoćeš da igraš, nećeš da igraš. Vi ste Srbi, bre, šljam. I vas ćemo ima da vam sviramo 5 penala, brate. Ne sviđa ti se, nemoj da igraš svetsko prvenstvo, brate. Išlani se iz onog UEFA, kako se zove ona goveđa organizacija. Išlani se, brate. Ne sviđa ti, ima ti sviramo 6 penala, 7 crvenih kartona. Šta, ne sviđa ti? A vi ste Srbi, bre, alo. Vas treba počistiti, brate. Pitanje za vas. Sad, zbog tih menadžera koji su na tim pozicijama. Dobro. Evo, ja, na primjer, imam dete i igra fudbal i sad ima neki talenat. I ne može nikako da se, gledamo ovi moji drugovi, nisu mogli zbog tih menadžera da nikako da se probuju. Pa ne može. Moraju da idu sa strane, evo kao Jović što je igrao u Realu. Ide sa strane, igra u Antrek, tamo se dokazio pa ga Real kupio, a nije mogu u Zvezdi, u Zvezdi je bio više. Ne, on je igrao u Zvezdi, ne, on je u Zvezdi igrao, pa su ga iz Zvezde prodali. Ali da bi ti igrao u Zvezdi da se prodaš, on se iz Zvezde, koliko se sećam, prodali su ga u Benfiku. Ali ja se sećam kad sam ja bio klinac, ja sam imao 16 godina, 17, 16 godina. Ili 15. Ne, 16 i po. Kad sam ja došao u Novi Sad, ja sam u Odžacima završio osnovnu školu. I tad bilo neko 9. i 10. neko blejanje. I onda dva razreda srednje škole, kao treći, četiri razreda srednje škole, završava sam išao u Novom Sadu, elektrotehničku, isto neko blejanje. I sad ja sam bio dobar košarkaš. Ja sam ispred moje kuće u Odžacima napravio koš. Ja sam ceo dan tu igrao. Razumeš, ceo dan sam igrao. Ja sam kidao kako sam igrao košarku. Stvarno sam bio dobro. Da ne pričam sad kakve sam sve imao dobre rezultate. I ja kad sam došao u Novi Sad u srednju školu, 6,5 godina, ja, brate, kao znam ja najbolji, brate. Idem u Vojvodinu, najbolji klub. I došao ja u Vojvodinu, dobar dan, o tome neki trener, koji bi mogao da treniram u Vojvodinu, ja sam igrao tu i tu, ovo, ono. Kažu, ovo, skini se sad na trening, pa vidjet ćemo. Ja rekao, okej. Ja sam skinuo tamo stačionici, izašli mi na trening, tamo nešto trčimo, ovo, ja brži od svih, ono, skačem bolje, ovo, sve, ono, s loptom isto, razumiješ. I sada, to je bio trening, ne znam koliko, jedno pola sata nas je forto sa nekim trčanjima, sklekovima, ovo, ono, i sada se igra na dva koša. I sada oni, tu bilo, ne znam, 20 momaka koji treniraju, juniori. I sad ja sedim na klupi i on napravio dva tima koji igraju. I sad oni igraju, jer ako sad će posle 10 minuta mene da pusti. Ma kaki, brate, ovo, ceo trening ja sedim na klupi. Ovi igraju, brate. Ja rekao, šta je rekao ovo, brate? Ja nešto u sebi, ono, naglas komentarišem, rekao, ja kažem treneru, da, rekao, pa ćete da me pustite da vidite kako igram. Rekao, sačekaj malo, sačekaj. I to je neko čuo, tu neki što je sedao. I u meni kaže, kaže on meni, kaže, šta je ti bi da uđeš? Pa kaže, da vidi. On kaže meni, momak, kaže, pa znaš koji on je tamo dečko što igra? Ono ti je sin od direktora Naftagas Prometa. Ovo ti je sin od direktora od ovoga. Ovo ti je sin od ovoga. Ovo je sin od ovoga. I sad on mi, ko je čiji sin? Ta prva, petorka. Ti što igraju tih 10 igrača, 5 protiv 5. Sve je tatini sinovi. I on ih forsira. Mislim, ja ne želim nikog da pričam nešto, ja sećam kako sam igrao tad košarku. Bio je neki bek u Zvezdi, neki Đoka Baušić. Znaš kakav bek bio, brate? Kido. Đoka Baušić. Ali njega nije imao ko da forsira. Razumiješ?
A, na primjer, Aleksandra Đorđevića, pošto njegov otac trener, njega su forsirali ovog sadašnjeg selektora Košarkaške reprezentacije. Njega su forsirali. Znaš kakav je bio bek Željko Obradović, koji je sad trener Fenerbahče? To je bio bek, vi se ne sjećate, to je bio bek najbolji u Jugoslaviji. On je sedeo na klupi, bato, a oni su forsirali Aleksandra Đorđevića. I onda kad ga ti forsiraš, mislim, ovaj bio njega pet puta bolji Željko Obradović. Ali oni su njega isforsirali i tako on postao dobar košarkaš. A bilo je mnogo većih potencijala od Aleksandra Đorđevića. Mislim, ne želim ovim da olažavam rad i rezultate Aleksandra Đorđevića, ali hoću da kažem kako sistem funkcionira. Da njegov otac nije bio to što jeste, trener poznati, on nikad ne bi bio poznata ličnost. To tako funkcioniš u sportu, bato. I ti, da bi igrao u Zvezdi ili Partizanu, ti moraš da si za pet klasa bolji od tih što igraju u Zvezdi i Partizanu. Za pet klasa. I šta je jedini način da odeš u neku petu ligu, tamo da se eksponiraš i da posle pređeš u Zvezdu ili Partizan. Ma šta vi? Ali, bato, pa zašto da prođeš u Zvezdu i Partizan da bi se dobro prodao? Pa ne bi došao, ja nikad... Pa onda nećeš da se prodaš, bato. Ne, ali igram recimo sa strane, u neki strani klub. Nikad ne bi došao u Zvezdu i Partizan. Pa ne treba tebi Zvezde, tebi treba Zvezde i Partizan da bi ti otišao u strani klub. Zato tebi treba Zvezde i Partizan. Pa ovi što igraju u Zvezdi i Partizanu, oni, brate, igraju za džabe. Ja ne znam da li uopšte imaju platu. I onda znaš šta oni njemu kažu? Alo, bato, pa tebi treba da je čast da igraš u Zvezdi i Partizanu. Tebi treba čast. Ti ćeš, bato, da se prodaš zato što igraš u Zvezdi. I to je okej, bato, ja nemam ništa protiv. Ali tako funkcioniše. Ja nemam ništa protiv što oni forsiraju Aleksandra Đorđevića ili Peru Perića ili Miku Mikića. Mene to ne zanima. Neko oni rade šta hoće, to je žabokrečeno. Ja kad sam to vidio, bato, u Novom Sadu kad sam bio, ja kad sam to vidio, ja sam otišao neki, tamo neki druga vojvođanska liga, neki Grbavica, neki klub, razumeš ovo. Napravio tim i odvalio sam Vojvodinu. Na prvom mestu u juniorskom bili smo prvaci Vojvodine. Odvalio sam i doveo sam ekipu, doveo sam nekog. Znaš ti, ima u Ratkovu jedan lik, zove se Veljko Vajakić. Momak 195 visok. On ne trenira u teretani. On, brate, ima njivu baštu. Po ceo dan radi u kukuruzu u bašte. Znaš ti kakav je to trening? Ko Skenderbeg? Taj Veljko Vajakić. 195 visok. To je najbolji centar u košarkaške kog sam ja vidio u životu. Ovi svi drugi su male mace. Taj Veljko Vajagić, znaš ti kakve to bi... Ali njega nimao ko da gura. Njega da je neko gura, da je on imao menadžera. On bi u NBA-u i bih sve pojao, one crnce. Znači, pojao bih. Znaš ti kakav je to lik, ali on je prirodno jak. Ili po ceo dan radi u kukuruzu, on je sam crn, brate, od sunca. Po ceo dan na njivi. U školi ono ode bam, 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 na njivu. Baš to. To je Ratko, jedno selo kod Odžaka. Znaš ti kakav je taj Veljko Vajagić? On, brate, petoricu dvometraša drži na leđima. Ja koliko... A znaš kakav odraz ima? 2 metra, brate, noge ovake, ko Safet Sušić. Kad skoči, brate, samo vidiš, oni dižu ruke, ono crna ruka vata loptu, kad ih razgrne, razumiješ? Jako, ma kakav Shaquille O'Neal, brate, on bi Shaquille O'Neala u zubima nosio. Kakav Shaquille O'Neal, mala maca za Veljka Vajagića. Ali Veljka Vajagića nima ko da forsira. I on zato nigde se nije eksponirao. Jedan od retkih igrača koji je bio dobar, koji se eksponirao je onaj Mirko Miličević iz Gajdobre. Razumeš? On je igrao, on je bio paklen igrač. Ali ni njega nije imao ko toliko da forsira. Bio centar, on je lupao banane onome Stojanu Vrankoviću. Kad je Vranković bio na vrhuncu slave, on bio junior Crvene zvezde. I ušao tamo na utakmici protiv Zadra i joj, Vranković, ono šmeker. I ovaj, kao moj zviznu rampu, brate, odvalio ga. Mirko Miličić, čuveni. Zvali su ga Štrudla, pošto je volao dede Štrudla. Tako da, kad ti nema ko da te gura, brate, ti takvi igrači kao što je Veljko Vajagić, onda je bilo tu još, znaš, kakvi igrač kao Đoka Baošić i... Pa zar nije to tragično? Ali, brate, to ti je sistem. Ako ti tražiš pravdu u sistemu, ti onda ne razumeš kako sistem funkcioniš. Pa to je šteta. Pa nije to šteta, ne treba deca se bave košarkom i fudbalom, deca treba se bave jahanjem konja, radom u bašti, proizvodnjom hrane, da sviraju gusle, da mogu da se bave paintballom, da se bave planinari, ima toliko lepih stvari kojima treba se bave. A profesionalni sport, ako ćeš da znaš šta je profesionalni sport, gledaj emisije Ducija Simonovića. On će da ti ispriča najbolje šta je profesionalni sport. To ti je, brate, biznis, to je trgovina ljudima. To je mafija, to su menadžeri, tu je lova, ko hoće... I onda ti, ako hoćeš da uđeš u tu priču, moraš da poštuješ ta pravila igre, nema šta... Je se Muslin ljutio? Nije se Muslin ništa ljutio. Dalje izjavio, neću da mi bagra i probi sve sastavljaju... To je on rekao, to nije u redu što je rekao, ko da on ne zna kakav je ceo taj tim, nije to bagra i probi sve, nego ljudi koji rade biznis, tako... To je neko s polja uspostavio, nisu menadžeri uspostavili ta pravila igre u košarci i u fudbalu. Ali da se oni pitaju ko će da igra. Pa to su pravile igre, bato.
Dobro. To ti je, ti dođeš na Divlji zapad i ti kažeš, e, tamo su me presreli neki pljačkaši, opljačkali me. Pa bato, gde si ti došao? Ti misliš da živiš u Edenskom vrtu? Pa nije u Edenski vrt, ovo je Divlji zapad. Hajdučija. Ako hoćeš da prođeš kroz ovu teritoriju, imaju ove bande, imaju ove bande, imaju ove bande. Ovo je posrednik ili menadžer, trebaš dođeš kod menadžera da kažeš koliki je reket. Moraš platiš putarinu, bre. To se zove putarina. Putarinu, bato, platiš. Neću da plaćam putarinu, to je moja zemlja. Neću da plaćaš, dobro, brate, onda kredi karavanom, pa vidiš kako ćeš da prođeš, pa posle kuka i žali se sudu u Strasburu. Razumeš? To tako funkcioniše, bato. To luda kuća. E sad, ako ti nećeš da budeš deo tog sistema, a ja preporučujem ljudima, nemoj da budete deo tog sistema, ali znaš, to je taka reklama, on misli, hoće bude fudbaler, košarkaš, ne možeš, bato, bez menadžera. I to ti je ono što, što u Bibliji piše. Za posle vremena. Šta će biti glavna kazna za, za ovaj, konačna kazna ljudima? Kaže, neće moći onima koji budu bili na Božoj strani. Kaže, neće moći niko ni da kupi, ni da proda. Osim onaj koji ima žig zveri. Znači, ti ako nisi deo tog sistema, ti ne možeš ni da kupiš, ni da prodaš. E, to ti je ovo proizvođači maline i višnje. I oni misle da država nešto tu može da uradi. Država ne može da uradi. To su pravila koje neko s polja diktira. A kako, evo sad jedan primjer, ja sam ga lično vidio. Bio sam u Grčkoj, bili smo u manastiru, posti manastir Meteorije, vraćali smo se i blokada puta. Ne može da prođe nikak u tovo. Onda smo išli zaobilazno preko Olimpa, ali mene je zanimalo šta je to. Grci se digli protiv vlasti i bila je niska cena mleka. I neće da daju državu mleko, nego sipaju u kanalizaciju. I izdejstvovali su posle 3-4 dana su podigli se. Kako kod njih može, kod nas ne može? Vidi, da li su oni organizovani od nas? Vidi, ti možeš da imaš tako neke sitne protestne, ti možeš da imaš takve neke proteste, ali znaš kako se to na kraju svodi? Znaš kako se to na kraju svodi? Ti imaš da mnogi protesti su namešteni. Ljudi koji vode sindikalne organizacije, to su ljudi koji su, koji su nečiji igrači. I onda oni s vremena na vreme. Naprimjer, kad, kad sistem oseti da će da bude neka uzbuna, neka, neki bunt, nešto, da, se ne, da će narod nešto se buni. Kako to funkcioniš na zapadu? To sad pokušavaju kod nas da iskod... Da, da, kako da iskod... to osjeća? Slušaj, pa, pa znaš ti, naprimjer država. Država ima svoje ljude svuda uključene. Na zapadu. Kod nas to još nije tako razvijeno kao na zapadu. Na zapadu oni sva znaju svakoga, bre, koji je, ko je lek uzok, šta je potrošio. Tamo, tamo se sa kešom ne radi, svi radi preko kartice. Svakog imaju skenje. I ako postoji neko udruženje, neka grupa, nevladna organizacija, koji planiraju neki bunt, neko zadovoljstvo šire na internetu, nešto ovo, nešto ono. Oni odmah to skeniraju. I onda onako je procene da će da budu neke sindikalne organizacije, da će da se bune, oni postave za svoje ljude šefove sindikalnih organizacija. Da glume. I onda oni kažu, sad će sindikat da se buni ovo. I onda izađu ovi, izađe, ali sve to organizuje država. I onda izađu, izađu sindikalci i kao bude, oni daju im zastave, daju u svakom dnevnicu po 1000 dinara ili 10 dolara, 20, razumeš ovo. I onda kao bila neki protest. I kao mi smo se bunili i tražimo... I onda oni preko svojih ljudi organizuju proteste, bolje da, da država organizuje proteste, da se, nego da pustiš tamo neke da organizuju. To se tako radi na zapadu, bato. I onda oni imaju svoje ljude koji organizuju proteste. I narod, evo sad smo im rekli ovo, ako ne bude bilo. I onda oni njima daju nešto na kaščicu, kao bude nešto 2%, 0,1%, da ih smire. I oni se smire i posle opet ide dalje rokanje sve gore i gore i gore i gore. I narod vremenom otupi. Razumeš? Narod vremenom otupi. Tako da, i to što je bilo u Grčkoj, mene ne bi znalo da je to namešteno. Razumeš? Ali sve, sve to ide u tom smeru da, da ima, ima mehanizama, to su razrađeni mehanizmi koji se razrađuju decenijama, možda i vekovima, kako se manipuliše u demokratiji. Demokratija je najviši oblik manipulacije ljudima. Ljudi su razradili mehanizme. I sad mi da se bavimo da li je to bilo pravi protesti, sigurno koji nisu namešteni, to su kad ove patriote u Srbiji organizuju proteste zbog hapšenja Ratka Mladića, Radovana Karadžića, ovo. To sigurno nije, iza toga ne stoji država. I onda se tu, tu bude maltretiranje žestoko od strane vlasti dosmanlijske koje je proganjali i maltretirali. Razumiješ? Ali to su, znaš kakve se tu stvari radi? Kakve su to nameštaljke? To je, to je, to je da ne veruješ. To, to, je, to je da ne veruješ, tako da, tako da ja opet ponavljam, mi ne treba time se bavimo. Onaj ko hoće da ima korist od sistema, on treba da se uključi u sistem.
Znači, brate, učlani su tajno društvo, učlani se u stranku, učlani se ovde, ovde, imaćeš... Kako može neko da se učlani u tajno društvo kad je to društvo tajno? Kako može? Pa tako što se on eksponira da je sposoban biznismen, ovo, pravi velike pare, ovo, ono, i onda dođe baja iz tajnog društva i kaže, vidi, meni su pričali ljudi, dođe mi čovjek iz nekog tajnog društva, ne bi sada imenom koji, i kaže, vidi, jel bih hteo da uđeš u naše društvo, mi smo humanitarni, nudili su mi, ja sam to odbio, mi smo humanitarna organizacija, bla, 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 mnogi i veruju da su to humanitarne organizacije, u stvari oni su povezani oko biznisa. Znači sve je lova. Lova je pokretač koji ljude pokreće, ovi u vrhu su teološki pismeni, razumiješ, okultisti, ovi dole samo keš lova, žurke, orgije, putovanja, skupa kola i tako dalje. Razumiješ, ono, buzdovanski što bi rekli. Razumiješ, buzdovanski. I to su velikomučenici. To su paćenici, razumiješ, koji nemaju tri čuke, koji ne znaju da žive. Razumiješ, ovdje si s lovom će da kupi. Pa prave stvari se ne kupuju lovom. Prave stvari se stiču karakterom. Ti ako hoćeš da budeš srećan, moraš da radiš na svom karakteru. Jer ti kad si dobar čovjek, kad si pošten, moralan... Pitanje za vas, kako se radi na svom karakteru? To su mi postavili više pitanja. Znači, na karakteru se radi isto kao što se radi sa mišićima. Znači, postoje fizički mišići, postoje duhovni mišići. Ako hoćeš da imaš dobre mišiće, moraš da vežbaš. A moraš da se prvo upoznaš kako se stiču dobri mišići. Dođeš kod stručnjaka, ti možda odeš u teretanu. Kao što sam ja bio, ne znam, kad sam ja bio u teretani, to je bilo 85. godina. 85. godine živeo ja na Mirjevu. I upoznam ja nekog neke momke, neki Prša bio, tako se zvao, stari od mene, Prša, i on ima nekog drugara Pecu. I oni bili tu, moji koši, ja tamo iznajmio sobu dok sam studirao, i taj Prša ovako bio pumpađija, Peca, znaš kako je bio ono, brate. I taj Prša je u podrumu svoje kuće, na Mirjevu, imao teretanu. Taj Prša, ne znam, zaboravio sam kako mu ima. I on možda čak negdje slike, što sam slikao s njima. I onda ja došao kod Prše. I onda Prša došao Peca, isto i njih dvojica meni pokazuju, vidi, ba to, vežbe za grudi. Znači, legneš na bench klupu i dižeš, bam, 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 bam. I pet ponavljanja, ima jedan blokčić i tu lupaš recke pet serija, pauze oko minut između. Druga vežba, kosa klupa, isto bench. Pa onda ima nešto ovako sa dve bučice, onako dižeš. Pa onda vežbe za leđa. I sad on meni pokazuje kako se rade vežbe. I ja krenu, znaš kako sam bio na pumpu. I ti dođeš kod čoveka i on te nauči kako da radiš s mišićima. Najbolji stručnjak za lep izgled je doktor Slavko Zec. Ko hoće, možda ukuca 3F, Slavko Zec, doktor Slavko Zec, on je najbolji stručnjak po meni u ovom trenutku, na svetu. Jer on je bio svetski šampion u fitnessu i bodybuildingu, njegova žena takođe, koju on obučava svoju ženu, i aktualni svetski šampion je Mišel Lozanić, takođe njegov učenik. Znači, ko hoće da ima lepo telo, na taj način malo vežbe, mišići ovo, ono. Iako sam ja sugerisao malo da napravi neke vežbe u bašti. I sad je on tu počeo nešto s motikama da radi neke vežbe. E to ono što ste radili kolom? Da, što sam radio video kolom. To je sa Mišelom Lozanićem, njegovim učenikom. E sad, ti možeš da dođeš, brate, u baštu, ko seljaka, to je moj savjet, i da naučiš da radiš kako se plevi krompir, kako se sadi krompir, luk, paprika, tu si mišići radi. To je mnogo bolje od teretane. To je mala verovatnost. I tako se učiš za fizičke mišiće. Znači, postoje duhovni mišići. Da bi naučio duhovne mišiće, kako se razvijaju, karakter, da budeš krotak, smiren, požrtvovan, da znaš da prepoznaš dobro od zla. Jer ako ne znaš da prepoznaš dobro od zla i te neke stvari, onda ćeš, razumeš, ima da dođe neko, jo, daj mi 300.000 evra, treba bolesno dete, ovo, razumeš, onda uzmu lovu, tamo odvedu dete negde u Barcelonu, ubiju ga, razumeš, a kao ide da se leči ovo. I ti ako ne znaš šta je dobro, gde su prevare, ti ćeš da trošiš pare tako na tim padavičarima kojima ne može Bog da pomogne, jer ih se s njima manipuliše. Razumeš? I ti kad imaš karakter, ti onda znaš kako čoveka da ohrabriš. Znaš kako sebe da ohrabriš, da budeš, razumeš, u drilu, da budeš tamo. Znači, održavaš svoje fizičke mišiće i ti si karakterno izgrađen da te drugi prepoznaju da si dobar momak. Nikoga ne vređaš, svakoga poštuješ, svako ima pravo da bira kako će da živi, ali svojim životom postižeš ljude da budu bolji. I ti kad izgrađaš svoj karakter, to onda prepoznaju pametni ljudi, pa se povezuju s tobom. Pa to će da prepoznaju pametne devojke. Pa će hteti da se udaju za tebe.
Tako se ženi, bato. Ne ženiš se ti tako što ideš u kafić, diskoteku i glumiš nekog majmuna, razumeš, i nešto se kreveljiš, ono, glumiš nekog američkog glumca, ovo. Ne, bato. Ne ide se u kafić i diskoteka da se nađe devojka. Nego ti se eksponiraš da si moralan, vredan, pobožan, principijelan. Si baja, razumeš? I onda devojke, devojke tebe kontaktiraju preko prijatelja, preko rođaka, ovo ono, hoće s tobom da stupi u kontakt. Hoće da se udaju za tebe, zainteresuju za tebe. A ti onda kažeš, vidi, sad ćemo da te testiramo, ovo ono, ba, ba, ba. Ima procedura, ja sam o tome pričao u mojim knjigama. Tajna sećanja života i brak i porodicima na mom sajtu mirjanopetrović.com. I onda ti kad radiš, ali ključ da bi ti znao šta je ispravno, moraš da čitaš Sveto pismo. Ako ne čitaš Bibliju ili Sveto pismo. Mislim, brate, ti si onda kao guska u magli. Ti si kao guska u magli i ti ništa u ovom svetu ne možeš da razumeš. I drugi su ti krivi što si ti nesrećan. Drugi su ti krivi. Onda, krivi su Jevreji, krivi su bankari, kriva su tajna društva, krivi su, ne znam, ovi, krivi su ovi. Ja uopšte ne, meni nije kriv, razumeš, niko sad je ovi, ne znam što pljuju ovi neki satanski novinari. Ja njih sažaljevam. Ja njih ništa, šta ja ne razumeš, to su miševi. Ja radim svoj posao, bato. Oni rade svoj posao. I mi treba se bavimo sobom, a ne mi da se bavimo drugima. Razumeš, ne zavisi moj život od nekih pilićara ili nekih satanista. Uzmi sudbinu u svoje ruke ako si ozbiljan. To je poenta priče, ako ljudi ne razumiju kako sistem funkcioniše, da je to sve korumpirano, taj sistem. A ti kad imaš svoj biznis, kad ti prodaješ svoju robu, kad imaš svoju malo prodaju, to je ključ, bato. Ako ja proizvodim ljutu papriku, ja je prodajem za keš. Kod mene na imanju ili preko interneta. Ja dobijam lovu keš na račun, kraj priče. Jednog dana će i to da ukinu. Ali u ovom trenutku, a ja da otkupljam više, da dođe tamo onaj da me ucenjuje sa cenom više, ja to neću da radim. A šta, vi ne bi se bavili? Ja to nikad ne bi radio, da mi drugi određuje cenu. Neću da radim, brate. Ja neću da radim više, ja neću da radim malinu. Ja određujem cenu mog proizvoda, ko hoće, ko neće, paljba. Pa ko je vaš savet seljacima? Čime da se bavi? Ili šta da radi? Pa seljak prvo treba da proizvodi hranu koja, mislim, sad ja kad bi pričao šta bi, to nema šanse, to je ko kad bi ja sad savjetao ljudi kako da ostaje cigare, ljudi neće ostaje cigare, to retki ovo. Pogledaj ovo, ti uzmeš staru sortu krompira. Evo, naprimjer, imam staru sortu, imam dve stare sorte krompira. I ti da uzmeš, napriš reklamu na internetu, da odeš u laboratoriju i da uradiš hemijski sastav, nutritivni sastav te stare sorte krompira. Naprimjer, krompir mesečan. Koliko on ima minerala? Magnezijuma, kalcijuma, gvožđa, kalijuma, ba, ba, ba. Koliko ima vitamina? Vitamin A, vitamin B1, B3, B6, ba, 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 ba. C, ovo. A onda uzmeš isti takav nutritivni sastav, napraviš za ovaj drogirani krompir što se prodaje na pijaci i u samoposlugama. I uradiš isto nutritivni sastav u laboratoriji, platiš. A to može? Kako ne može? I kažeš, vidi ljudi, pogledajte moj krompir kakav ima nutritivni sastav, a pogledajte ovaj drogirani. I kreneš kampanju, reklamiraš. Znači, ovaj moj krompir ima 300 puta više magnezijuma, ima 500 puta više vitamina C, 70 puta više gvožđa. Ovoliko puta ovoga, razumeš? I to imaš, ti već imaš na internetu neke tabele, ali ti možeš to da uradiš i da se pojaviš na tržištu. I kažeš, pogledajte, ovaj krompir, drogiran. Plus ovaj je organski proizveden, nema nikakvu hemiju, nije prskan. Herbicidi, insekticidi, fungicidi, ba, ba, ba. A ovaj, pogledajte koliko ova ima otrova u sebi. I napriš reklamu, razumeš? Napriš reklamu da zašto ljudi da kupuju tvoj krompir? Zašto ljudi da kupuju? Zato što ima mnogo veću hranjivu vrednost, mnogo je ukusniji i nema otrove. Znači, ovaj prodaje tamo gvožđe, ja prodajem dijamant. Znaš kakav je biznis da prodaješ dijamante? Dijamant je veliki biznis u svetu. Mislite da bi to neko kupio? Pa kad se to izreklamira, navodno da bi ljudi kupovali. Ali to niko ne reklamira, niko o tome ne priča. Pričam ja, evo ovde, kod tebe. Ko se time bavi? Ko me tebe priča? Pa ti imaš jednog narodnog poslanika. Iz te čuvene stranke, mislim, razumeš da sad opet ovde ne... Imaš u okviru Dveri, ono kako zove Ševarlić, kako se zove? On je doktor poljoprivrede.
On je narodni poslanik. Znaš šta on kaže kako treba mi da se borimo za poljoprivredu? Kaže olovko. Treba da izađemo na izbore. A prijatelju, ti si stručnjak za poljoprivredu. Pa ti trebaš svojim primjerom da pokažeš ljudima kako se radi poljoprivreda. I da drugi tebe slede. Ja ne znam koliko je taj puta bio na njivi. Mislim, treba da napravi... Pa trebaš da daš svojim primjerom, prijatelju, kako se to radi. Evo ja na mom komadu zemlje ljudima dam primjer. Evo gledaj šta ja radim. Evo plastenik, evo ovo, evo ovo, evo ovo, evo. Pa to svako može da radi. To što ja radim. To ljude ne interesuje. On se hoće da sedi u kancelariji. Budeš meker, puši cigare. Razumeš da ovo. Da se učlani u neku stranku, tajno društvo, ovo, ono. Da ima privilegije. I posle kuka, nezdovoljan. Jedno, promeni se vlast i on pukne, razumeš, ili se samo preleti u drugu stranku i... To je, kakav je to život? Tako da, to su vrlo važne stvari da mi razumemo kako sistem funkcioniš. Ali ljudi, ti sad ljudima da kažeš da on uzme, a kad će da ide sad da radi hemijsku analizu? On neće svog sina da uključi, da mu pomaže da radi sa njim, da mu napravi website, da ga reklamira na Facebook. Moraš u školu, moraš! I on zaglupio svoje dete. On ubija svoje dete, bato. Već da svog sina uključi i ćerku da rade s njim, da napravi porodični biznis. On upropaštava svoje dete i sina, šalje ga u debilade. Moraš da završiš, moraš! Maltretira, teroriše dete. I kako ti sad ti njima pričaš ovu priču? Kao, ma ne vago ja to, ja mogu, brate, imam ovo. Znam, ja znam šfor, dođem, isfreziram voćnjak sa višnjama, ovo, poprskam, ovo, to je sigurno, to ja to znam, ne mogu ja, brate, ne mogu. Onda kukaj, brate. Poštovanje, Saša, molim vas, ako možete da postavite pitanje Miroljubu, šta misli o krečnoj vodi i da li ona zaista alkalizuje i čisti organizam? Hvala. Ma, gluposti teške. Krečna voda. Da li je dobro konzumirati mleveni lan? Pa, možda se jede i mleveni i nemleveni lan. Mogu li umjesto ječma ili ovsa koristiti raž, jer sam je greškom kupila kilogram? Može. Znači, ova s raž ili ječam se lako bubre, koje god uzme žitaricu od ove tri, ova s raž ili ječam može da bubri, razlika samo ukusu, a hranja vrednost, sve tri žitarice su, je slično. Gospodine Petroviću, pevačica sam, imam stalno tezge, hrana u stranu je uvek isto, pljeskavice, bataci i vešalice. Postoji li mogućnost da se naruči divljena riba, šta vi preporučite? Pa, divljena riba je manje zlo, ali riba je prvo, ta riba je odgajana u onim ribnjacima gde se hrane koštanim brašnom, to je katastrofa. Drugo, ona je nadimljena, znači ugljen dioksid koji je kancerogen, tako da najbolje bi bilo da ponese hranu od kuće, neki integralni hleb, napravi neku da namaže ajvar ili humus sa salatom ili može, ako nema ništa drugo, možda namaže pavlaku malo i unutra da stavi salatu. Kad je integralan hleb, uboci neku paradajz, krastavac, bilo šta, a kad ne može, može ima tamo u tim restoranima, ima salata. Najmanje zlo je taj pomfrit, iako to je ulju, ali u tom refinisanom. U mnogi restorani imaju pekarski krompir, imaju posni pasulj. Ona možda naruči salatu, možda naruči neki hleb, kajmak, sir, namaže kajmak na hleb i jede salatu. A najbolje da ponese od kuće. Ako ne ponese od kuće, evo može ove žitarice, kao što ovo što smo pričali, to može da potopi i da jede žitarice nabubrele. Ja sam pričao o tome, ima paket zdrave hrane, možda nabavi preko sajta ipmproizvodi.com i taj paket zdrave hrane posle može da iskopira sama da pravi takav paket. To je paket za 7 dana. Gospodin Stankoviću, poslao sam vam pitanje više od 10 dana, a vi niste pitali Miroljubu. Poštovani gledalci, ja se izvinjavam ako neko pitanje preskočim, nije namerno, to je slučajno. Evo, postavit ću pitanje da ne bude. Zašto je vama kosa oseda s obzirom da se zdravo hranite, vodite zdrav život, imate fizičku aktivnost, nemate stresa? Molim vas da mi odgovorite. Pa, no, kako čovjek ide u godine, kosa mu sedi, zato što čovjek stari. Znači, da se Adam i Eva nisu pobunili protiv Boga, nikome danas ne bi kosa sedela. Znači, kako ja imam 54 godine, gazim 55-u, tako da nemam ja 19 godina. Tako da, to je prirodan proces. Sigurno da bi mogao da živim još zdravije. Dosta vremena provodim za računarom, pravim knjige, videomaterijale i tako dalje. Gledam da se što manje nerviram, iako nije baš lako da čovjek sačuva mir
kad te neko stavlja na naslovnu stranu dnevnih novina i pljuje i naziva te ubicom, koljačem, teroristom, nadrilekarom, da će da ruši holandske brane, da razumeš, nije to, razumeš, upadali su mi policija i 2012. U kuću, hapsili su me u 5:30 ujutru, kad je moja žena bila u drugom stanju, to je bila moja ćerka, razumeš, koja je imala 12 godina. I tako, maltretirali su me na razne načine, nisam ja baš bez stresa, razumeš. Tako da, ima tu puno faktora, jedan je i to što imam sve više godina, jedan je, sad bi on možda očekio da imam kosu, da nemam nijednu sedu dlaku ko... Crnu kosu. Crnu kosu ko Ružika, Koračanji iz Zrenjanina koji ima 71 godinu i nijednu sedu dlaku, ali eto ima više faktora. Pitanje se nadovezuje na prethodno. Kako i zašto je štetna škola i kako doći do velikog bogatstva bez škole? Pa najbogatiji ljudi na svetu nisu završili nikakve škole. Evo, šta je završio Bill Gates? Kako školu? I mnogi drugi. Znači, bogatstvo se stiče znanjem. Znači, postoji materijalno bogatstvo i duhovno bogatstvo. A najvažnije je duhovno bogatstvo, da imaš prijatelje, da imaš za koga da živiš. Ako nemaš za koga da živiš, sve ti je džabe. Materijalno bogatstvo treba da bude u funkciji duhovnog bogatstva. Ti kad pogledaš te ljude koji imaju puno para, oni su uglavnom nesrećni. Oni ne provode vreme sa svojom decom. Oni od njih ne stvaraju dobre ljude, nego ih pošalju neke goveđe fakultete da propadaju. Tako da retki su koji svoju decu uče pravim stvarima i uključuju ih u privatan biznis da zajedno sa njim rade. Nekad su roditelji decu slali kod stručnjaka da nauči da radi, da može da pokrene privatan biznis. Danas je roditeljima ispran mozak da deca treba da imaju diplomu. Ne znanje, nego diplomu. Jer sa diplomom možeš da se zaposliš u sistemu. Ali takav je sistem. Vi ne možete da budete direktno da napreduje ako nemate... Ali čekaj, ti ako si pametan, nećeš da ideš u sistem. Jer u sistemu moraš da si lojalan, moraš da si u stranci, moraš u tajnom društvu, moraš ovo, moraš ovo, moraš... Ima hiljadu stvari. Moraš da gledaš korupciju, demokratija, ba. Znači, po vama samostalno. Samostalno, svoj gazda, brate, šta mene briga. I posle ja kukam, njemu je dao privilegije, meni nije. Njegovog sina gura da igra fudbal, mog ne gura, brate. A te neću da imam posao sa sistemom, ja ako ću da igram fudbal, odem na livadicu, igram fudbal. Ali, završiš, i šta roditelj uči dete? Sine, uči školu da sutra ne bi radio. Znači, dobiješ diplomu, zaposliš se, nakriviš kapče i ništa ne radiš. Dođeš na posao u 10, popiješ kafu, malo igraš igrice, pročitaš novine i u 11 ješ kući. Tako sistem funkcioniš. Negde se više radi, negde se manje radi. I imaš sigurno penzijsko i zdravstveno. Bitno da si osiguran. Oni uopšte ne znaju da te penzije mogu da nestanu ovako preko noći. Za vreme kad su nam uveli sankcije, tamo 91. drugi, nestale penzije, bato, nema penzija, nema plata, nema, samo preko noći. To se nikad ne može desiti, pa evo pola, pitajte starije ljude da vam pričaju šta je bilo tamo 90. godina. Tako da, ove škole su dizajnirane da se od ljude prave debili, da se ljudi upropaštavaju. I onda kad su ljudi invalidi, nesposobni, ne znaju ništa da rade, da bi preživjeli, oni će na sve da pristanu. I danas imaš takav nemoral da se takve gadne stvari radi, jer ti ljudi ne znaju ništa da rade i onda su prisiljeni, onda oni pristaju da rade najnemoralnije stvari, da bi preživjeli. Ne zna ništa da radi. Zna samo da radi glupe stvari. Razumeš? A zašto? Jer je išao u debilanu. A da ga je otac poslao ili majka da uči od nekog pametnog čoveka da zna nešto da radi neki privatan posao, ali ono će, razumeš, malo građanin, hoću da mi dete bude akademski građanin. Onda će, brate, da pase travu, da bude rob sistema. I onda izgubi posao, kriva mu država, ne valja, forsirao, pa to ti je demokratija, bato. Šta mislite o veterini kao studiranju? Pa veterina je mnogo lepa naučna disciplina, samo što na veterinarskom fakultetu ne može ništa da se nauči, ništa. To je jedan od brojnih fakulteta koji, mislim, evo sad se vodi ta kampanja, ne zoveš nešto, ova ima lažnu diplomu, ova ima pravu diplomu. Razumeš? Kakve razlike između lažne i prave diplome? Ovo je što ima kao pravu diplomu, on je išao 4 godine, žuljao tamo, slušao blejanje, glupiranje, pišao da pola je ububao na pamet i ništa nije naučio. Ali ima diplomu, ali je prošao kroz celo to maltretiranje.
A ovo je što ima lažu diplomu, tamo dao nekome kintu, ovo, ono, i dobio diplomu. Ni on ništa ne zna o struci. Ni ovaj nije naučio na fakultetu, ni ovaj. Ni ovaj što je išao 4 godine ili 5, ni ovaj što nije išao, što je platio. Zašto je ljudima toliko bitna diploma? Pa zato da bi bio u sistemu, da bi radio u sistemu, treba ti diploma. Da bi napredao u sistemu. Pa da bi, ne možeš ti, razumeš, ti si, ne možeš ti da budeš predsednik opštine ako nemaš neku diplomu, nekog fakulteta koji je akreditovan. Pa ko postavlja takve uslove? Pa spoljni faktor, to je demokratija. To, da... Pa to su pravila. Mora bar 1/3 narodnih poslanika da budu žene. Pa ti dođe, brate, danas u banke, administraciju, samoposluge, to sve žene rade, brate. To je slika koliko su muškarci moralno posrnuli. Mesto da svojim ženama moguće da budu majke. Koga to je? Kog muškarca to interesuje? Njemu treba žena, razumeš, za seks i kad je ono izgustira, onda traži drugu. Tako ovi današnji buzdovani, ovi kvazi muškarci, to nisu muškarci, to su buzdovani. Znači, šta je poenta? Poenta je da ti imaš diplomu da bi mogao da budeš u sistemu. I ako imaš veću diplomu, odmah veća plata. Evo ja, moj prijatelj, da ću da kažem gde radi, on je završio pravni fakultet. Radi u sistemu. I on završio pravni fakultet da bi imao veću platu u toj jednoj državnoj firmi gde radi. Pa to, izvoli, ja ga nagovaram da proda stan i da se preseli na selo, ali on... Teško kao, ne, ono, neće moja žena, ovo, rekao, dobro, brate, onda cvili, kukaj. Tako da, to je svrha diploma. Pitanje za Miroljuba Britku Sablju. Da li su mladeži opasni i da li se mogu ukloniti na prirodan način? Pošto je negde, neko mu je rekao da su, ako diraš mladeži, možda dobiješ rak kože. Da li to isti? Pa, nije dobro da se diraju mladeži, ali mladeži mogu da se, ako mu smeta, na nekom nezgodnom mestu može mladež da se hirurški otkloni, to je rutinski zahvat. Nije dobro da se sad to čačka i da krvari i da i se inficira i tako dalje, ali ako mu mladež smeta, može da ga hirurški otkloni, ali nema potrebe. Ako mu ne smeta, opusti mladež. Ja znam, neki su me zove, ja imam mladeže, hoću da isklonim, nije to lepo. Pa, brate, šta ti, to je ko ovaj, imam, kako da dobijem viša kilograma, ovaj, kako da ovo... Znam, misli, ljudi imaju stalo neke, gledaju mnogo američke filme i onda hoće da budu američki glumci i onda samo tako nešto izmišljaju. Znači, mladež, ako ti ne smeta, pusti ga nek, stoji i doviđenja. Mislim da je ovo upućeno predsjedniku. Pitanje za Miroljuba, zašto ne kritikuje veleizdajnika koji nam je postavljen od strane Amerikanaca, satanista i koji veliča Murata i grli se sa našim neprijateljima, Blairom, Merkelovom i tako dalje. To on misli na predsjednika Srbije. Pa očigledno. Pa do, to je još jedan od onih koji je nezadovoljan, drugi su mu krivi. Ja isto veličam Murata. Murat je bio Britka Sablja, brate. Njega kad su ubili, kad ga je ubio Miloš Obilić, odnosno ubio ga je Nikola Vratković, ali je to njegov pseudonim, ko hoće nek čita knjigu Istina o boju u Kosovu od doktora Stevana Tomovića, ima na sajtu naukareligija.com. Srbi kad su ubili Murata, nije se raspalo Tursko carstvo, njega nasledio Bajazit, još žešći. A car Dušan kad je umro, raspala se država. A sad ko je veći, car Dušan ili Murat? Ispada je on pametniji bio. Pa, Murat bio pametniji od cara Dušana. Misli, car Dušan je radio mnoge dobre stvari. I to što je radio dobre stvari, mi o tome pričamo. Ali na kraju napravio grešku. Isto je kad pričamo o Arkanu. Arkan je uradio mnoge dobre stvari. Ali na kraju napravio grešku. Ali pričamo o dobrim stvarima kod ljudi koji su, razumeš. Ne pričamo o lošim stvarima. Tako da to što predsjednik Srbije govori pozitivno o Muratu, pa ja govorim o Muratu pozitivno i o turskim sultanima, pa to je obrazac kako se vodi država, prijatelju. To je obrazac. A što se tiče ovoga Blaira i ovih Blejača, to se zove diplomatija, prijatelju. To se zove diplomatija. Ali to što šupljoglavci ostrašćeni bez mozga pričaju gluposti, razumeš, ti imaš sileđije svetske i belosvetske. Jeste, da, važno, ma da, nema problema, evo sad ćemo se slikamo, važno. To se zove diplomatija. Zahvaljujući toj diplomatiji mi imamo mir u Srbiji još uvek. Mi možemo da snijemo i da iznosimo i da nas niko još uvek ne hapsi i ne ubija. Znaš šta su radili dosmanlije kad su uzjehale, brate, ubijali su ljude na ulici, organizovali atentate, ubili su Nebojšu Krstića, ubili su Dragana Maleševića Tapija, koliko su ljudi ubili, prebijali na ulici. Kad si video da su nekog demonstranta danas isprebijali? Ovi iz goveđe opozicije, kad su dobili batine? Bilo je tamo nekada, ako su nekog zveknuli ovo, ono, ali uglavnom, retko kad se desi dobio batine. Ovde su maltretirali, stave u zatvor po 300 ljudi, batine.
Vi ste sada se zamenili, su uradili rokada, da se vrate do Osmanlije. Pa do Osmanlije, pa pogledaj šta su radile do Osmanlije. Je, zahvaljujući toj diplomatiji, tako je, jeste. A šta je u njegovoj glavi, šta ono svima njima misli? Ja nećemo o tome da pričamo. To se zove diplomatija, ali bezmozgovići misle da smo mi neka sila, mi ovo. Mi možemo da budemo sila ako se povežemo s Bogom. Dok nismo s Bogom, moli se Bogu za tog čoveka što vodi državu. Da izdrži. On se ne viđa sa svojom decom 2 minuta dnevno. Stalo je na putu, pregovara, dogovara, pokušava, kupuje mir. Treba se moliš Bogu za njega. Ja se svaki dan kad se molim za sebe, molim se i za predsjednika države. Da ovaj mir ostane. Da možemo da živimo još. Ja ne vjerujem da će ovaj mir još dugo da traje. A ovo što kažu da je postavljeno strane Amerikanaca... Postavljeno strane Amerikanaca. Nije on postavljeno strane Amerikanaca. Postoje spoljni faktori kao menadžeri u fudbalu. Predsjednik Srbije je izabrao da bude selektor. I onda moraš i ove žaždaje da zadovoljiš i ove, i ove, i ove, i ove. Oni mogu da ti uvedu sankcije preko noći. Oni mogu da kažu svojim medijima, e sad će, kidajte ovoga Vučića, kidajte ga, brate, sad, ko Milošević? Misliš da ne mogu? I da ga satanizuju, da mu izmisle nešto, da ga, razumeš, da ga hitlerizuju? Ali ti kad znaš kako sistem funkcioniše, ovo je aš da i baciš kosku, ovo je aš da i baciš kosku, ovo me baciš komad mesa, razumeš? I čuvaš mir. Jer ako imamo mir, mi onda možemo se razvijamo. Zdravo tkivo može se razvijati, samo u miru. Ti nemaš mir u Hrvatskoj. Ti nemaš mir u nijednoj evropskoj zemlji. Zemlja evropskoj, tamo nema mira. Aj probaj ti u jednoj zemlji Evropske unije da snimiš ovakav program. Brate, odvalili bi te. Zašto mi to uvijek pričate? Pa hoću da ti kažem kakve razlike između Srbije i toga što radi predsjednik Srbije i ovih goveđih zemalja u Evropskoj uniji. Ali čini se da svi ti, da kažem... Šta? Pa ti satanisti sa strane. Mi imamo primjer i kroz istoriju. Nekog iskoriste i onda ga posle šutnu. Vidi, prijatelju, ti kad uđeš u žabokrečinu, ti kad si vatrogasac, svašta može da ti se desi. Ti ako hoćeš da budeš vatrogasac, svašta može da ti se desi, bato. Možeš da izgoriš, možeš da pogineš, možeš ti padne kula na glavu. Može svašta ti se desi. Možda je neko namerno izazvao požar, pa ti izađeš na teren, on te sa snajperom rokne. Znači, kad ti uđeš u žabokrečnu demokratiju, da gasiš požar, da ispaljaš krive drine, svašta može se desiti. Tako da, ovo što radi predsjednik Srbije, pa njemu je glava u torbi. Njemu je glava u torbi. Pazi, on ide tamo u Albaniju na neke seminare, razumiješ, tamo neke skupove. Sam mišljam da ne mogu da mu organizuju da ga likvidiraju. Svašta tu može se desiti. To je, ti nosiš glavu u torbu kad izabereš da se baviš ovim stvarima. Ali on je patriota koji se bori da sačuva mir. Ali to samo pametan čovjek može da razume. Ovi neradnici sa tim goveđim diplomama, on hoće da prima platu. Evo, skoro sam pričao sa jednim prijateljom koji je bio u visoko rangiranoj jednoj stranci još tamo 90-ih. U stvari, zajedno smo sedeli sa njim. Nećemo da ga imenujemo. I on kaže, rađeno je istraživanje javnog mnjenja. Šta ljude najviše interesuje? Jedno ti kao politička stranka da znaš kako da se postojiš prema glasačima. 75% ljudi interesuju pare. 75% ljudi lova, keš. Znači da imam više para. I sad ti moraš da praviš politički program i da deluješ u državi da ljudima omogućiš pare. Ljudi, 75% šta im je najvažnije, pare. A 0,001% ne znam, smeta im gej parada, ovo. Ko je hoće pare, briga me za gej paradu, brate, nek šetaju, šta će da rade, nek otvaraju svoje klube. Tako razmišlja 75% ljudi. U Srbiji. Hoće pare. I onda ti, ako hoćeš da imaš državu koja će da je mir, ti moraš da otvaraš fabrike, razumeš, i onda ljudi idu da budu robovi tamo. Neće da radi na svom komadu zemlje da bude gazdan. Ljudi to hoće. Da bi kupio mir, dovedeš IKEA-u, dovedeš IMEA-u. Mislite da predsjednik radi sve što ljudi vole? Pa ti mora, tako se kupuje mir, prijatelju. Moraš da zadovoljiš svetske aždaje, moraš ovim ljudima ovde, neradnicima, razumeš, koji su stalno, ne znaju, stalno ima diplomu, ovo će ovo. On razume, on zna kako sistem funkcioniše. I zahvaljujući tome, mi imamo mir koji hoćemo da radimo, da se razvijamo, ko će da propada. Evo ti, bate, ne moraš da ideš na zapad da budeš tamo roba. Evo ti ovde radiš za 300-400 evra. Razumeš, u 3 smene. Posle imaš, evo,
Pa pola ti, na primjer, ovo, znamo i neki penzioneri, tu neki iz Leskovca. Kaže, ide u Grčku. Na more. Kako ideš? Kao ide preko nekog penzionerskog udruženja. To se država finansira. Kao, pošto je, rekao, i koliko para? Pa kaže, 10 dana 45 evra. Rekao, molim? Kaže, 10 dana 45 evra. I to je uključen put, autobusom do tamo i nazad, ono, klima, sve, i smeštaj. A hranu samo obezbeđuješ. I ove babe penzioneri, brate. Pazi, 45 evra mesec dana. Sumeš, tako obezbediš penzionerima. Evo, bato, da idete u Grčku, država plati. I oni fino zadovoljni. Pazi, 45 evra i ono, znaš, idu babe, nose cegere, brate, ono, nose hranu odavde, pasulj. Ima tamo kuhinja. Nose šerpe, u stvari tamo imaju šerpe. To da se pokažu kako se domaći. Ne, nego ide ona u dom, ide, ne, pa ne, nema ona para tamo da se hrani u restoranu. Ona dobila autobusku kartu tamo nazad, ima tamo smeštaj, ono u sobi po njih četvoro, nema veze, ova baba hrče, ova tamo škrguće zubima, nema veze, brate. Ide baba na more. Moja babanđa je bila samo jednom na moru, razumeš? I presela je i više nije išla. U svakom slučaju, ovaj, to se tako radi, bata. I ti daš ovo, evo, 45 eura, ovaj penzos plati, ode tamo, razumeš? Ima ovo, ponese cegere, grašak, pasulj, ovo, ono, ima tamo, jede. I tako se kupuje mir. Pa tako se kupuje, ti daš ljudima ono što oni hoće, razumeš, to je demokratija, brate. U teokratiji bi to bilo drugačije, ali ne možemo mi sad da živimo u imaginarnom svetu, razumeš. Ali to je diplomatija, ali to ne mogu šupljoglavci da, razumeš, ljudi koji ništa ne znaju iz prvog mozga, onda oni uzmu da pronalaze mane ljudima koji rade. To je tragedija, brate. Znači, vaš savjet je njima da ostave predsednike, da gledaju svoj život. Pa gledaj, ti trebaš da pomogneš predsedniku u poslu koju on radi. A na koji način? Jedan sam gledao predsednika, kaže, kontaktirao ga je, bio neki intervju, kontaktirao ga je neki penzioner. I rekao mu je, gospodine predsedniče, ja ću od moje penzije 30.000, vama da dajem svakog meseca 10. I predsednik odušavio se, kaže, to jedan u milion, da se tako javi. Jer mu je to prepoznao, kao što vi to pričate, kod njega, da se bori za Srbiju. Kao 10.000 neće, hoće samo 20, toliko mu treba, ovo mu je više. I vraća državi 10.000. Neki, mislim da je iz Bora ili odakle. Dragi prijatelji, ako vi imate neka pitanja koja želite da postavite gospodinu Miru Petroviću, pošaljite mi na dole navedeni email. Samo vas molim da ili pratite ili pogledajte opis svakog videa i pogledajte pitanja, molim vas da ne šaljete dupla pitanja, nemamo vremena, imamo, dnevno stižu po 20, 30, 50 pitanja i ne možemo na sva pitanja da odgovorimo, tako da nemojte zameriti. Hvala vam što pratite, svako dobro, gospodine vam želim.